očekivala sam da će najava bila takva da je jedna istorijska konferencija za medije, kao što su sve. Ali opet smo dobili onu situaciju u kojoj nam se zapravo ne kaže ništa o sadržaju dokumenta, jer to kao ne može da nam se kaže, ali opet se očekuje da svi zapravo znamo o čemu govorimo. Dakle, tako je predsjednik govorio da neće ništa kriti od naroda, ali ne može nešto da nam kaže, ali svi znate šta sam ja njima rekao. Dakle, jedna zapravo tragikomična situacija i dosta šizofrena iz pozicije, čak bih rekla i nas kao narodnih poslanica koje zapravo ne znamo ništa mnogo više od da kažem, običnih građana o nekom dokumentu i nismo to čuli čak ni od predsjednika. Tako da, rekla bih da je zapravo, mi nismo sigurni da li uopšte možemo da verujemo bilo čemu što je on rekao, jer on je jedini izvor informacija koje mi imamo o samom toku pregovora. U ovom trenutku mi treba da povedemo ozbiljan razgovor o tome šta mi želimo. Dakle, na koji način možemo zapravo da obezbedimo da ljudi tamo žive bolje nego što žive sada. Situacija u kojoj smo u ovom statusu quo u kome, kako vam kažem, ja vrlo često putujem s privatnih razloga tamo, dakle, evo, za vikend sam bila tamo, vi stalno prolazite, dakle, imate sada te specijalce ROSU na tom Bistričkom mostu, dakle, pitanje trenutka bilo kada će se desiti nekakav incident, ono izgledaju naoruženo. Dakle, tu čitavu situaciju nebezbednosti koja je sve gore i gore svakim danom, ona nije situacija u kojoj će ljudi želiti da žive. Sve manje studenta odlazi da studira u Kosovsku Mitrovicu, dakle, to je grad koji dobrim telom je živ i zbog tih mladih ljudi. Dakle, mi treba da razgovaramo o tome kako da ljudi žive bolje. I mislimo da je tu zapravo mesto o razgovoru, o tim modalitetima, kako će ljudi moći da se obrazuju na svom jeziku, da sačuvaju zdravstvene institucije, da imaju lokalnu samoupravu, da imaju decentralizaciju, da imaju mogućnost kontrole sopstvenog života. I čini mi se da je zapravo do sada to više bio izgovor za jednu i za drugu stranu da se o tome ozbiljno ne govori, jer se nije očekivalo da će do toga uopšte doći, da je to svima odgovaralo.